Živka Đukić, penzionisani doktor poljoprivrednih nauka iz Zaječara, posljednjih nekoliko godina bavi se plasteničkom proizvodnjom na svom imanju. Dugo godina bila je na čelu Odeljenja za povrtarstvo Instituta za poljoprivredna i tehnološka istraživanja, a onda je institut prestao da radi. Posle gubitka posla, ipak nije sedela skrštenih ruku. Podigla je plantažu za proizvodnju povrća i cveća. Tako je dočekala i penziju. Bez posla sam jedno 4 godine, ali ne čekam posao. Sva sreća, umeđu vremenu sam otišla u penziju. Tako da, iako mi je penzija mala, ipak imam neka primanja. A pošto je penzija mala, onda sam sa ćerkom i zetom, koji su, ćerka je isto ostala bez posla, zet radi, ali nisu mu neka velika primanja, porodica je velika, rešili smo da ne sedimo skrštenih ruku, nego da napravimo plastenike. Jedino to znam dobro da radim, pošto sam radila na povrtarstvu u institutu. Onda smo kupili zemljište, ušli u kredite, napravili plastenike, tako da nam sad to služi kao možda i glavni izvor prihoda. 52-godišnja Miroslava Đorđević bez posla je bezmalo punih 10 godina. Do 2005. bila je zaposlena u nekada uspešnom zaječarskom porcelanu. Tu je sakupila pune 22 godine radnog staža, a onda je fabrika zatvorena. Tada počinje i njen hod po mukama. Godine su prolazile, a stalnog posla ni na vidiku. Umesto na radno mesto, Miroslava već godinama uredno odlazi na tržište rada. Priča dosta otužna. S obzirom da smo suprug i ja prešli 50 godina, ostali bez posla 2000 i neke, sa malom decom, bez ikakvih prihoda, od neke socijale. Živimo od raznoraznih poslova, trenutnih, povremenih, privremenih, koje kad i kako nađemo, ali uglavnom ne nađemo, ne biramo ništa, ali jednostavno za nekog u 50 godina je teško naći bilo šta. Njihov hod po mukama počinje pre 2 godine. Smenski poslovođa Dragan Stamenković iz Bora i njegova supruga Vidoska, bivši radnici srpsko-hrvatske firme Eurofoil, nakon više od 3 decenije radnog staža dobili su otkaz u roku od samo 3 dana. Vidoska je u međuvremenu ostvarila pravo na penziju. Živjeli su od minimalca uz Draganov dopunski rad na građevini kako bi školovali ćerku studenta. 2012. godine za 3 dana smo dobili otkaz, ja i žena. Prvo žena 12.7.2012. a ja sam dobio na kućnu adresu otkaz 16.7.2012. godine. Znači bez ičega, jer imao sam nesreću, prvo sam bio povredio ruku, malo tu sam bio to presekao, znaš. Poslije toga sam operisao kičmu. 20. marta 2012. godine sam operisao kičmu. I bio sam na bolovanje malo duži period, jer oporavak traje, operacija kičme traje malo duži oporavak. Kako je vaša radna biografija? Radna biografija, 22 godine rada u porcelanu, u svojoj struci. Posle zatvaranja firme, na ulici, a to je od 2005. nadalje. Ja i žena moja imamo 70 godine radnog staža u tu firmu. Ja sam posle 35 godina, znači, ostao na ulicu. Isterali su me ko psetu. Nisu me udostojili da me pozovu, čak da kažu, jeli si tehnološki višak, zašto si bolestan ili si... Ja sam bio smenski poslovođa tamo, vodio sam posao, vodio sam, znači, smenu. Treća smena, druga smena, kad je tamo, nema ni direktor nivo. Znači, celokupnu proizvodnju ja sam vodio i o ljudima i proizvodnji i ovo. Pa radila sam u Institutu za poljoprivredne i tehnološke istraživanja od početka svog radnog veka pa do kraja. Nešto manje od 30 godina, dok institut nije otišao u stečaj. Znači, celo vreme sam radila u institutu. Bilo je tu i loših momenata. Zadnje 2 godine nismo primali platu.
Od nečega je moralo da se živi. Računi su stizali, opomene, tužbe. I zato smo, opet vam ponavljam, rešili da radimo ovo. Kako ste doživeli gubitak posla? Pa nije bilo lako. Posle 29 godina ostati na ulici bez igde i čega je vrlo teško. A kad pričate o tome sa bilo kime, sve to dok se ne doživi, ne zna se. Da računi stižu svakog meseca i da vi nemate s čim da platite i da ih samo odlažete, a znate da morate da ih platite i da će na kraju da vam zakuca sudski veštak na vrata, kao što se i desilo, zato što nisam bila u mogućnosti da platim grejanje. Vrlo je teško. Tako, tako. Ne tako tragično kao danas, jer niko se nije nadao, barem i se ja nisam nadala da će to da ode u ovoj meri i ovako. Jednostavno sam se nadala da ću naći bilo šta, ne mora da bude u struci, ne mora da bude kancelarija, ne mora da bude ne znam šta, ali nešto gde ću moći da zaradim, da znam, da imam hleb za decu i najosnovnije potrebe i tako. Međutim, mislim da više ništa ne može da me razočara. To je neki život od danas do sutra. Dolazimo u neke godine kad počinjemo i da se razboljevamo i da deca su nam mala, s obzirom da sam se lečila i jedva dobila tu decu. Sad smo doživjeli situaciju da toj deci najosnovnije nešto ne možemo da pružimo i da u kući najmanje 10 puta dnevno čujemo nešto nema ili ne može da se kupi ili slično. Tako da je to mnogo, mnogo teško. Ja lično, ne znam, od optimiste sam otišla u neki krajnji pesimizam. Nadam se jedino da će njima možda biti bolje. A mi ćemo kako tako. Od danas do sutra. Doživio sam nervni slom, maltene. Znači, znate kad oba člana porodice iz kuće ostanu bez posla. Znači, čovjek, šta možda očekuješ tih, znači za 3 dana nas oboje smo dobili maltene ostalo. I na zavodu šta smo mi primali po 12.013, znači koliko ta novčana naknada. A studenta ima koji, što kaže, bez 300 evra mesečno ne možeš. Platiš stan, platiš hranu, platiš knjige, platiš znači sve. Znači vrlo teško, bedno i onako, kako da vam kažem, samo moja duša i njena zna kako smo. Maltene što nisam se srušila kad mi je rekla direktorica da moram da uzmem rešenje i da idem kući. To je teško bilo. I ja sam morala da se pokupim kad mi rekla kući. Pokupila si i došla. Nema. Znači da nemaš nade, nemaš više za posao. Radila sam tolike godine i to je žalosno. Tako da te neko istera na ulicu bez ičega. Ni krivi, ni dužni, ni ništa. Ni nešto da si prekršio, ali da si uradio nešto krivično delo, da te neko istera tako. Kad bi vam neko sad posle toliko radnog staža i posle cele te mukotrpne vaše priče ponudio posao, da li biste birali posao ili biste, kako biste se ponašali? Pa nisam ja u situaciju da biram, jer ja nemam ništa. Znate, kad ne primaš ni dinar, a imam studenta u kuću, treba da uplatim 100.000 školarinu, znači da bi dobilo dete diplomu. A dok ne uplatim tamo, dete ne može da uzme diplomu. Dok ne uplatim te master studije, mi dete završilo fakultet, završilo master studije. Ali sad dok ne uplatim te pare, znači dete ne može da uzme diplomu. Ne biramo nikakav posao. Radili smo 2 meseca u okviru ovog programa koji je Saša Mirković organizovao preko Centra za socijalni rad. Ali to su samo 2 meseca i to je to i ništa više. Recimo, to je nešto što je ponuđeno, drugo ništa. Pa ništa se nije dešavalo kad sam otišla u Zavodu za zapošljavanje da se prijavim, da sam ostala bez posla kao i svi ostali iz instituta koji su bukvalno izašli na ulicu. Mene čak nisu tamo hteli ni da prime. Bilo je još 20-ak dana da steknem uslov za starosnu penziju.
Tako da su rekli da ja više nisam za njih, nego za penziono i tamo sam otišla, tako da mi tih 20 dana vise i dalje. A i ne znam, firma nije plaćala na kraju ni porezi ni doprinose, tako da ja primam mnogo manje nego što bi trebalo. Ali šta je to? Bilo neko da se javio neko da je rekao, gospođo Živka, vi ste, ne znam, od raznih kombinata ima, od raznih privatnih firmi i tako dalje. Vam ponudi neko posao među njima? Pa ponudili su mi posao u poljoprivrednoj apoteci jednoj, ali ja to nisam htjela da prihvatim zato što smo u međuvremenu počeli sa ovim i onda mi se više sviđalo raditi ovde nego u poljoprivrednoj apoteci. Da vam je neko pre recimo 30 i više godina pričao da biste mogli dođeti u ovakvu situaciju, da li biste mu poverovali? Nikad ne bih poverovao. Ja sam uvek bio i pošten i korektan radnik, znači nisam se to nadao ni u snu, ni čak posle te operacije, jer ja nisam kriv. Znači nije to da sam ja bio na bolovanje, pa sad da kaže neko otišao da simulira, jer kad čovjek operiše kičmu, znači da je to stvarna bolest. Jo, ja sam bio iskrivljen ko... Nisam mogao da se ispravim, znači nisam mogao da hodam više, nužda me naterala, morao sam da se operišem. I posle toga, umjesto da me neko obiđe ili ovo iz firme, da, jel, ipak sam bio proveo tamo 35 godine rad u tu firmu. Niko nije se setio da li sam živ ili sam umro na operaciju. Ili, znači, došli dobro kolege, neki su me došli, obišli. Tako da, ali od direktori, od gazde, od ovo, niko se nije ni setio ni da pita, samo su pripremali otkaz kad će da mi daju. To nikad ne bi poverovalo. Nikad. Da neko, da će to da dođe tako vreme da ljudi ostanu na ulicu bez posla, to teško. Ne bi verovala. Nisam verovala ni 2000 i neke, a kamoli pre 20 godina. Sve su to neke promene na koje mi nismo bili spremni. Tako da ne znam. Mnogo toga se skockalo. I mnogo toga se izdešavalo, tako da mi očigledno nismo uspeli da se snađemo u ovoj situaciji. Možda nisu opravdanje godine, možda ne znam, možda naša nesnalažljivost, ali s obzirom da vidim da je mnogo ovakvih ljudi kao što smo mi, verujem da nismo mi jedini koji nisu uspeli da se snađu. Ne, ne bih mi verovala. Institut je baš bio dobra kuća. Dobro smo radili, stvarali sorte, narod je dolazio po savete, svi su se obraćali sa punim poverenjem i mi smo stvarno mnogo pomagali i ekipa je bila dobra, dosta doktora, dosta magistara, dosta inženjera. Kada vas ovo pitam, ne mislim samo na institut gde ste radili. Da vam je neko pre 20 godina ili 30 pričao da može da se desi sve ovo i oko instituta i oko vašeg posla i generalno ovolike promjene u državi, da li biste to? Ne bi poverovala. Možda smo tad, lepo smo živjeli, možda smo mogli nešto da uštedimo, ali nismo, zato što nismo verovali da će ovakva vremena da dođu. Pođemo na more, uzmemo platu, pođemo na more, ne štedimo, zato što znamo kad se vratimo da će nas čekati nova, druga. Tako je nekad bilo. Šta reći sad deci u ovakvoj situaciji, kako treba se ponašati? Ja sam učio dete, znači dete mi je odličan student, diplomirala sa desetkom, znači master studija odlično završila. I sad šta da ga učim? Mi svi roditelji učimo i savjetujemo decu da budu dobri i normalno da rade, ali na ovu situaciju ne znam kako će biti dalje. I kako će da bude sve do kraja. Gubi se neki smisao i u porodici i odnos dece prema nama i sve to. Kažem, deca su nam sad u pubertetu. Nije samo promjena kod njih pubertet, nego je promjena i to kako mi živimo. Mnogo toga oni shvataju, ali dosta toga i ne shvate kad vide kako njihovi neki drugovi žive, kako se ponašaju i tako. Šta možete da poručite, bukvalno šta govorite svoji deci? Pa govorim im da budu dobri ljudi, da moraju da uče,
da moraju da završe nešto. Neka druga obećanja ne znam da im dam. Šta će im biti i kako će im biti, to stvarno niko ne zna. Ali u krajnjem slučaju, ako ništa drugo, makar da odu odavde. Mislite li... Što je zadnje što im želim. Mislite li da su naši roditelji nama pogrešne stvari govorili? Pa možda i jesu. Meni su moji roditelji govorili uči školu da ne bi radao. Završi fakultet, završi ovo, završi ono. Međutim, tu je bilo neke greške, mada nije samo greška u tome. Ima mnogo toga u sistemu, mnogo toga, ne znam. Moja deca mi stalno kažu da sam ih pogrešno vaspitala. I kad ih teram da učim, oni mi kažu šta sam ja to postigla sa svojim učenjem. Tako da, uvek kažu pogrešno si nas vaspitala. I meni je to strašno žao, jer ja sam ih učila da budu pošteni, radni, vredni, da ne lažu, da ne kradu, da uvek pođu od sebe kako bi meni bilo, pa da nekom drugom nešto to učine. Ali na primjerima mi ćerke kažu da sam grešila. A mislite li da su vaši roditelji, recimo, možda grešili kad su vas vaspitavali? Pa ja mislim da nisu. I mislim da te vrednosti ipak mora da se vrate kad tad. Nešto je pogrešno. Loše osobine se cene, dobre ne. Mislite li da ima kraja tome ili? Pa ja verujem, na primjer sad našem premijeru, ako smijem tako da kažem. Ali mislim da je usamljen. Gubite li nadu posle svega? Pa nešto malo nade još uvek ima. Bilo bi glupo da kažem da sam izgubila nadu. Moram da je imam zbog dece koju imamo i zbog svega toga, mada polako vidim. Da jednostavno nam se... Jednostavno se i porodica, gubi se neki smisao i u porodici i odnos dece prema nama i sve to. To kažem, nadam se tu, jer ja sam i dobio na sudi, sad se nadam znači nekoj pravdi da bi došlo da i taj sudi i ta država malo reaguje. Posle toga da izmire i te, recimo 22 plate mi duguju do sad. Po sudskom rešenju ja sam i dobio, znači meni trenutno duguju 22 plate. Sad će da vidimo kako. Si izgubili nadu? Pa jesam. Jesam i nisam, ali opet kad u nekoj sredini živim opet u neku nadu, ali tu i tamo. I tako. Pa znate, ako gledam iz ugla proizvodnje, lako je proizvesti. Nije lako, ali je najlakše proizvesti, najteže je prodati. Da li zato što narod nema para? Ne znam šta se događa, ali prodaja je vrlo teška. Ne cene se dobre stvari, traže se samo jeftine stvari. Naprimjer, ja znam da moja roba je zdrava, kvalitetna, i ne može da bude baš jeftina. Međutim, oni kažu da je skupa. Nije bitno što je dobro, moramo da kupimo jeftinije, jer nemamo para. I za kraj, pitao bih vas, može li od ovoga da se živi i šta biste poručili ljudima koji možda razmišljaju da krenu na to vašim putem? Od ovoga može da se živi, samo treba mnogo rada i ne dozvoljava greške. Proizvodnja je skupa, mnogo treba ulaganja. Početna ulaganja su velika. Treba napraviti plastenike. Ako nemate svoju njivu, kupiti zemljište, opremiti, ako hoćete savremenu proizvodnju, kap po kap, šta ja znam, sva šta treba. Da sad ne nabrajam, ali ne dozvoljava greške. Ako pogrešite, onda ste propali.